Klizni kloje cvijeće. Šule mi rekao da dođem. Ti si Tarzanov kum, bro. Pa što ne kažeš, šta se stidiš? Oba! Znaš šta se misli? Da malo promenimo taktiku. Gde si ti spavala noćas? Što šapućeš, brate, ko neki manija? Pusti to na ulicu. Daj ruku mi stavi tu, daj ruku mi stavi tu, daj ruku mi stavi tu. Zagrli me čvrsto dok me imaš tu, zagrli me čvrsto dok me imaš tu, zagrli me čvrsto dok me imaš tu. Šta mislite da podelimo Tadžikistan do tamo, a? Šta? Zagrli me čvrsto dok me imaš tu.